Srpski pokret Dveri je 29. septembra na saboru koji je održan u Beogradu izabrao novo rukovodstvo, izabran je novi predsednik, izabran su dva nova potpredsednika i novo predsedništvo. U tom predsedništvu pola članova predsedništva su novi ljudi koji do sad nisu bili u predsedništvu. Ja očekujem da ti ljudi mogu sa svojom autentičnošću da donesu i da daju doprinos Srpskom pokretu Dveri. To je onako posebno važno, jer nama su potrebni novi ljudi koji nisu istrošeni sa novom energijom i sa novim entuzijazmom i smatram da će oni uspeti, da će uopšte ovo rukovodstvo uspeti da ostvari svoj primarni cilj, a to je povratak u parlament Republike Srbije. To je naš zadatak. Mi smatramo da Srpski pokret Dveri, bez obzira što na proteklim parlamentarnim izborima nije izborio status u parlamentu Srbije i da i dalje ima možda i najbolju strukturu od opozicionih stranaka, da naši odbori mogu slobodno da stanu u ravne sa svim parlamentarnim stranaka i mislim da to daje nadu svima nama da na narednim izborima, bez obzira kad će oni biti, da mi možemo, imamo snage da zajedno ili sa opozicionim strankama ili čak i samostalno izađemo na te izbore i da ostvarimo dobar rezultat.